Narode, pozdrav, čao, zdravo. Evo danas je tu sa nama i vama Light. drug član, malo spusti glas. Light. Evo ovdje. Ne treba. Danas ćemo da probamo da vidimo da izgovaramo reči preko mikrofona, da vidimo da li Google konta šta mi govorimo, jel? Tako je. Si spreman? Uvijek. Ajde reci nešto na engleskom da vidimo da li će da konta ajde. Hello. Čekaj da stavimo da na srpski. Aj kažemo... How are you? Bog te važi, idi u pić. A ne. Šta napisao? Odmah me otvore. Ti si rekao how are you, on je rekao fuck you big piece of shit. Šta je ovo? Ovo Google je nešto besan je na nas. Kako je ovo šajze? Čekaj, ajde ponovo kažemo nešto, kažemo you are so beautiful. Ajde. Hello, how are you? Ne rekao. Ljuti na nas. Kak tvoja familija? Moj ruski is very good, very good. Čekaj, sad ja. Stalin. To nema u istoriji. Ne znam, idi opet obriš. Čekaj. Stalin. Lenin. Gorbačov. Putin. A, Putin, trebalo bi... Putin. To je izbrisano. Sobaka. Sobaka. Kalbasy. Sir i kalbasy. Klikni na nešto. Što neće, jebe mu u rusku. Vodka. Probaj Pa nešto. neće. Kaćuša. Nešto treba da klikneš. Gdje da kliknuo, sam kliknuo. Pa klikni još. Kaže počnite razgovor. Aj na engleskom. Ajde, Wall Street. Wall Street. Vojn Street. Wall Street. Voice, line. Očigledno da ovo ne radi. Aj na srpskom, za meni jezik. Evo, Serbiše, aj kaži nešto. Jebi se, pederu. Čekaj, vidi ovdje radi, Pa jebe. se govori srpski da te ceo svet razume. Kako ovdje hoće? Pa naravno da će, motherfucker. Aj kaži Vučić. Idi, i sačuj se će. Ladno jebote. Drašković. Nema Vuka. A, njega se ovdje misli. Njega nema. Atentat. Atentat nema. Čekaj, ponovno da izbrišemo. Aj kaži Josip Broz Tito. Jebote, ali radi. Kako radi ovo jebote? Pa idi begaj. A što neće na stranim jezicima? Pa zato što ipak ti strani jezici nisu ko srpski, jednostavni. Čekaj. Pitki, znaš ovdje kako. Čekaj. English. Čekaj. Ajde. Come on, let's go. Opa. Aj ti. Nešto izvali. Ne pada mi napamet. Aj sad. Ich liebe dich, Vidi oči. my hair. Haj Hitler. To ne znam. Neće. Čekaj bre, mora da oći. Čekaj. Haj Hitler. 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 Ein, zwei Polizei. Idi me. Vidi radi, što neće Hitler? Angela Merkel. Čekaj ponovo. Angela, javi se, moj broj je. Karl-Heinz Rummenigge. Dominik. Dominik, pa nije tim jebote, hoću Karl-Heinz Rummenigge. Schwarzwald. Bayern. Ja. Munich. Dobro ti pričaš šta je. Koji? Njemački. German. Samo se puno dereš. Ali dobro. Ja, schnell. Schnell. Scheiße. Schnell. Schumacher. Michael Schumacher. Ništa. Aj ponovno, na English. Probaj sad. John Wayne. Opa. Cowboy. Cow and boy. Call of Duty. PES. Pro Evolution Soccer 5. Fucker. Meet the fuckers. Fuckers.
Milf! Što neće Milf? Lisa N. Milf! Milf. Jenna Jameson. Javi se. Aj probaj. Vladimir Vladimirović Putin. I sad doći je. Što da... Pa to samo 3-4 reči i gotovo. Как тебя зовут? Как твоя фамилия? Моя фамилия Путин. Точка. Ajde, bege. A vratnica? To na ruskom nije. Mjač! Okno? Dor. Kako se kaže vrata? Zvijer. Zvijer. Vidi radi. Zvijer, medvez. Gagarin. Ima Gagarin. Юлий Гагарин. Jezdit samoljotom. Jeba. Nema, ovo je samo... Još jednom. Ko je bio pre Putina predsjednik? Gorbačov. Ne, pre, posle njega. Onaj što je rakiju pije. Debeli onaj sedi. Pa Gorbač. Pa ne, ovaj... Ljudi, evo, probali smo ovaj Google prevodilac, nešto slabo radi na mikrofonu, ali dobro, nešto razume, a nešto ne. Ako imate neke predloge, neke jezike, evo ovdje sa spiska, pa nam napišite tamo, probat ćemo neke druge jezike, recimo, druže Čad bi mogao da kažeš, recimo na španskom. Aj reci na španskom. Hola, signorina. Opa, ti znaš španski? Malo. Rafael Nadal. Nadal Rafael. A još nešto? Jebem. Basta! To Šta je španskom, basta? ne znam. Oni kažu vamos, bailar. Vamos Nadal! Ajde izbriši. X. Jebate, Vamos a bailar. neće. Neće, ovo nešto ne funkcioniš. Ljudi, probajte i vi kod kuće ako vam radi, pa tamo trenirajte jezike, evo mi smo probali. Ide, kako je, znaš nešto na švedskom? Švedski samo... Akcione. Da. Samo švedski To je akcije. sve što znamo od švedskog. A recimo gruzijski. To je, koji ruski nešto. Ma na mađarskom, aj probaj na mađarskom. Ečket harum neć. Ček, aj sad. Ečket harum neć. Juna potkivano kedveš nizi. Opa ti da. Pa vidi kako pali kod mene, a? Ha. Nema bre, Hungaroring radi. Jel imaš još? Hungaroring, ujvidek. Vidi Hungaroring, a probaj. Ujvidek. Ujvidek. Nema ujvidek. Nema ujvidek. Dobro, i recimo da za kraj, aj reci nešto na prvu s lijevom, čekaj. Čekaj, aj sad. Ne znam. Nešto na kineskom kaži. Hođi. Sheng Tsung. Sheng Tsung. Yang Tse Kyung. Neku drugu. Ne znam, ona ima Yang Tse Kyung i ona... I žutare, jel to žutare? Da, i ona... Huang Ho. Huang Po. O, vidi, o. Huang Ho. KK. Što mi je bilo? Otkud oni imaju ku slovo? O. Čekaj. Huang Ho. Sheng Tse. Evo se razbigi. Ali ti preću zakideš. Aj. Žeten. Kienxiong. Shonkring. Šompen. Eto, rekao sam digitalni, ne znam ponovo da ga kažem. Šence. Šempte. Probaj nešto, Ajde. Aj diksuj ga pa probaj opet to tvoje žence. Žence. Humpen. Ne znam šta si rekao. Aj probaj ti. Ajde. Šence. Ajde. Pa ne smijem reći sve na š, probaj nešto drugo. Ajde. Jm. Nema ni slovo j. Šta imaju? A, viš da imaju. Šta si rekao? Rekao sam jm. Pismenost. Wukong. Šta to je? Onaj klan, kako se zove? Wu-Chang Clan. Čekaj, aj ponovi to. Šta sam rekao, jm? Ajde. Jm. Ljudi. Jm su ljudi.
Naroda JM su ljudi, a recim Fančeng, Tumping. Limud. Još dve reči i završavamo. Završavamo još dve reči, ajde. Labud. To je naša bre. Pa... Čekaj, ponovi. Aj ponovi. A nemoj labud, nešto na kineskom. Labud. Hrana, to je bitno, vidiš. Vojvodina, to je... Aj ponovi što si rekao. Pa rekao sam labud, ali ne. Ne, ovo što si joj. Čekaj. Nežno sam rekao labud. Ajde. Labud. Eto, to što priča. Labud je hrana u sebi. Tako je. S tim Kinezima malo je. Hincen, Shungring, Hing Hong. Labud. Neće labud više. Probaj, King Kong, Hong Ho, Kong King. Bod. Fucking Kong King je fucking je. Ko Kong King? Rekao sam Kong King. I to je fucking. Da. Ajde probam još jednom, daj. Čekaj. Vidim samo da li je to to. Ajde. Kong King. Sad nije to. Ponovi. Kong King. King Kong. King Kong je zlato. Nešto brljavi taj kineski. Ljudi, evo, mi smo ovdje vežbali strane jezike, preznio sam se ovdje od smeha. Ne ide nam nešto, a? Ne ide, bit će bolje. Odjavi se za narod, ajde, odjavi se. Bit će bolje, a ništa, do sljedećeg puta, dok malo ne uvežbamo ovaj kineski. I mađarski. I španski. I ugro-finski. Aj kažem na španskom, hasta la vista. Baby. Čekaj da uključim, aj sad ponovno. Hasta la vista. Idi, I baby. Baby, to nema. Ima, idi, baby. Ima i baby. Ima i baby. Eto ljudi, pozdravljamo vas sa hasta la vista baby i na našem Aj, čao, Ende i VČZ. VČZ i Ende. Ljudi, do narodnog gledanja Ende, jel? Ende. Ajte, pozdrav. Ende. Čekaj, aj to kaži na kineskom, možda će biti, ajde. Čekaj da ovo izbrišem i kaži im na kineskom, ajde. Ende. Eto, Ende znači srebro. Srebro. Zlata. Eto, a zlato ne znaš. Možda... VČZ. Šta god. Čekaj, ponovo kaži VČZ. VČZ. Ništa. VČZ. Ende. Ljudi, otišli smo, idemo da treniramo kineski. Ajde, čao se.